Ali smo mi došli u posjed jednog intervjua koji je Nives dala i gde je otkrio neke stvari o sebi koje... Isto se želimo to vidjeti. Da, možda niste znali. Ko je u stvari Nives Celsius? Moramo u startu razdvojiti Nives Celsius od Nives Zeljković, što je moje pravo prezime. Nives Celsius je jedan onako totalni trash. Tako da Nives Celsius je svojevremeno bila spisateljica i dan danas sam spisateljica, ali kažem nekako to u prošlosti, zato što trenutno se manje aktivno bavim time. Naravno, tu ja i dalje pišem neke gluposti i tako, ali trenutno moja glavna okupacija je ljubavnim odnosima i nekako želim zapravo doprijeti do publike i nekako naučiti ih da me počnu doživljavati kao mazohisticu ili kao jebačicu. Nemam ništa protiv tog termina, znaš, neki se tako ljute. Evo, ostalo se bez teksta, moje snimate ljudi, ja ne znam kako vam drže ove kamere. Evo, kažem, jesi. Palim se na te loše akcije suprotnog pola, ali nekako to je sve normalno. Zaista nisam shvatio kako sad želiš da te dožive. Ne, meni je super. Nekada u mladosti sam bila tako mudra. Te mudre izreke. To je davno, pa da, kad je to bilo? Ne znam to. Ne mogu te svoje izvore da otkrijem. Da. Šteta što me ta mudrost napustila s vremenom.